I odrasli znaju da se igraju, a i vole. U Pirotu nov, nesvakidešnji prostor. Igraonica za zabavu za odrasle. Gajba. Gajba je mesto za zabavu prvenstveno starih a, ekipa, a, ljudi mojih nekih godina 30-40, koji bi na ovom mestu mogli da nađu nešto što u gradu nemaju trenutno u ponudi. Samo ideja je nastala od toga ja lično volim da se vidim s mojim drugarima i dosadilo nam je više da idemo u grad ili da ne znam, sedimo po kafanama i onda kao ajde da smislimo neki način zabave koji nije ovaj, standardan. I onda smo napravili ovaj prostor i e, naši gosti bi mogli ovde da uživaju u bilijaru, pikadu, Sony Playstationu, naravno šahu, stoni futbolu i tako dalje. Zainteresovanima je na raspolaganju ceo prostor sa frižiderom i šankom. Jedino sami donosite hranu i piće i ostanete koliko želite. Mi radimo preko igravnice Šapice. Kontakt, predpostavljam da svi već znaju ili ne znaju, snaći će se. Cena za sada je preko nedelje zakup prostora 6.000 dinara, za vikend 8.000 dinara. Kao što sam rekao, vreme je neograničeno. Pozove se, zakaže se datum i otprilike to je to. Vrlo jednostavno. Ovaj prostor može da se zakupi i za team buildinge i druženje zaposlenih iz firmi. Imamo kontakte sa nekim firmama i firmicama odavde iz grada, čak su i dolazili ljudi, pošto i oni sami imaju, prosto, imaju problem oko takvih eventa. I onda prosto dođete, kao što sam rekao, kad zakupite prostor, možete da posedite sa svojom firmom, da opet ne mogu da bude to standardan način zabave kao što svi sad prave kafana ili šta ja znam. A, može za firme, poželjno je za firme, a, za neke, a, imali smo pitanje da li to može više puta mesečno, nedeljno, apsolutno da da. Znači čak tu imamo i neke pakete za varijante da neka firma dolazi jednomesečno ili možda češće od toga. To nam prvenstveno jeste zanimljivo jer a, mogli bi da pokrijemo taj a, deo koji, opet kažem, fali u gradu, jedinstveni na neki način, zašto da mi sad sedimo celo večer da pijemo, jedemo ili šta već kad možemo se zabavimo i na neki drugi način. Gajba se nalazi u Kozračkoj ulici 2A u kompleksu Automoto Saveza. Gajba je dobra kad je puna, zato svi na Gajbu i u Gajbu. Da se družimo, poručuju iz ove igraonice za odrasle.